Ako ste ljubitelj starinskih jela, ostanite sa mnom do kraja videa i saznajte kako da napravite najukusniju kapamu sa spanaćem. Pre svega u šerpu sam sipala 3,5 litara vode, a zatim stavljam 4 karabataka. To ide na kuvanje, tako da od ovoga pravim i preukusnu pileću supu. Naseckala sam 1 glavicu crnog luka, šargarepu, malo paškanata i celera, kao i 1 manji kron. To ostavljam da se kuva na laganoj vatri, a sada krećemo sa pravljenjem kapame. U šerpu sipam malo ulja, naseckala sam 1 veću glavicu crnog luka, oprala 500 g spanaća, luk sam dinstala nekih 10 minuta, sada ubacujem spanać. Mešam varjačom i postepeno dodajem ostatak spanaća. Vidjet ćete, ovaj tradicionalni specijalitet prepun je bogatih aroma, kremaste teksture i hranjivih sastojaka. Čak i ko nije ljubitelj spanaća, pripremljen na ovaj način, sigurno će zavoleti. Poklapam i ostavljam da se dinsta nekih 15 minuta, ali uz povremeno mešanje. Dok se dinsta spanać na laganoj vatri, prelazim na pirinač. U činiju sipam 250 g pirinča, koristim dugozrno, ali vi možete i oblo. Dobro sam ga oprala, zatim ostavljam u vodi još nekih 10 minuta. Kada je spanać već gotov, dodajem i pirinač. Vodu iz pirinča sam uklonila, ostalo je malo kako se ne bi pirinač zalepio za šerpu prilikom dinstanja. Promešam nekoliko puta, dinsta se još nekih 5 minuta, a zatim dodajem i začine. Kašičicu soli, suvog začina, kašičicu aleve paprike, malo bibera i sve to dobro promešam. Isključujem vatru i prebacujem u nauljenu tepsiju. Dobro rasporedim varjačom. I dodajem 1 litar hladnog mleka. Opet promešam, a peče se na 200 stepeni u već zagrejanoj rerni oko pola sata do 40 minuta. Kada sam stavila kapamu na pečenje, prelazim na supu. Stavljam 1 pileću kocku za supu, kašičicu soli, suvog začina, bibera i na vrh kašičice belog bibera. To sve dobro promešam. Nasegla sam i malo pilećeg kuvanog mesa. Dodajem po ukusu i sitno seckanog peršunovog lista. Kada je došlo do tačke ključanja, stavljam i šaku rezanaca za supu. Kuva se još nekih 5 minuta, zatim dodajem i 3 kašike maslinovog ulja. Isključujem vatru i pileća supa je gotova. Sada karabatake prebacujem u nauljeni zemljani pekač. Kuvali su se nekih 45 minuta, prelijem ih sa malo ulja, stavim malo soli i bibera. Preko piletine stavljam i par nasečenih krompira, začinila sam ih sa malo ulja, soli i slatke aleve paprike. Dodajem i 200 ml vode, prekrijem aluminijumskom folijom i peče se nekih pola sata u već zagrejanoj rerni na 200 stepeni. Kapama sa spanaćem je gotova, odozgo je lepo zapečena, a unutra savršeno kremasta. Serviramo pileću supu, odlična je riznica vitamina, tako da imamo kompletan zdrav obrok. Gotova je i piletina sa krompirićima. Ovo je zaista odličan spoj mesa i povrća. Tako da ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Podelite s vašim prijateljima na društvenim mrežama, lajkujte, a mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada, prijatno!